jako je puno načina da mi pomognemo svojim prijateljima, komšijama, sugrađanima, društvu, pa i na kraju krajeva i narodu i otadžbini u kojoj živimo. Jedan od načina je svakako dobrovoljno davanje krvi. Potrebno je samo jako malo dobre volje i želje da za činjenjem humanitarnog rada, i sigurno je da ćemo nekom koliko god, u kojoj god meri, većoj ili manjoj pomoći.